čestitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igram u Fall Guys, tako da brzo izgrabite sa lajkom, zaštitite subscribe i uključite sve notifikacije jer sada kreće izazov. 3, 2, 1, ko uspije nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Šnitri moji, znači dolje u opisu samog videa on se nalazi link da možete kupiti ove najjače majice. Naravno, nemojte zaboraviti me zapratiti na Instagramu jer idemo tamo do 100 000. Hvala vam puno na ogromnoj podršci, a sad idemo u video. Evo ste tri moji u samom Fall Guysu, znači kao što možete vidjeti, mislim vidjeli ste već i sami, došla je nova sezona i KC je već pokupio jednu pobjedu, ali to se kočuri na streamu, uglavnom nije ni bitno, vi brzo zaštitite like, znači pokažu ću vam cijelu sezonu, znači nemojte brinut, znači gledaj, došao nam je pes, znači dobit ćemo, čekaj pa ja ću to ovako scrollat, razumijete me, znači ima brda stvari što su nam sad dali. Došli su novi nejaki baneri, vidite ovo na 36. levelu, točnije na tiru, možete dobiti 5 kruna. Vidite ovog vikinga, znači bože me sad ću vidjeti, nema, razumijete me, rasturili su šta su, šalim se, bez veze, glupost, znači gledajte šta su bacili neke haljinice, ja ne znam šta oni rade s ovom igricom, ali meni nije dobro, presmiješno je, šta je ovo? E, nećemo trošiti pare na to, ne, nećemo trošiti, šta je ovo? U, nećemo ni na to trošiti. Zakupljat ćemo i čekamo novog nekog skina koji će nam doći da ga možemo kupiti, šnitri moji. A sad idemo u jedan game. Ej, daj jedan. E da, vi znate koliko će to biti game-ova. Šnitri moji, ubacili su 4 nove mape u samu igru, tako da će biti jako zanimljivo. I ovo tu što sad vidite, znači ja ne znam šta su napravili, nešto su promijenili igricu, znači bože, ne znam di sam, ne znam šta sam. Ali uglavnom, mi danas idemo po pobjedu i nadamo se toj pobjedi, razumijete me. Tako da, dečki, da bog da umrli. Haha, idemo dalje. Čekaj, ovdje, znači ovdje 100%, znači evo viš kako se zdao. Ja sam zdao, znači, ček, moramo try hard, mrzim ova vrata, znači mrzim. A ovo, vidi ovo. Jao, kako mrzim ovo, znači, šta je ovo? Dobro. Dobro, uspio sam i to proći. De, ne laži da ovaj frajer zna put. Dobro, dobro, dobro. Gle, ovaj frajer otvorio sve. Kako zna? Kako zna? Ovaj haker, 100%. 100%. Lik je haker. Pa nije ovdje, ljevo je. Opa. Lik hoker čovječe, ili samo imao sreće, nemam pojma, ali, ne. Dobre, dobre, tu lupilo me, Olga je lupilo u zonu, to će u cilj, ali, ne znaš šta je kače, on je dobro. I dobre, kače je prošao, šnitri moji, znači idemo u novi krug, a vi džubrat patite mrši. Jesam zloban, znači nije mi dobra. Uglavnom, poboljšao sam se u Fall Guysu, znači još bolji sam. Počeo sam uzimati vinove, prestao sam se zezati. Ovu mapu sam izdoktorirao, znači ovo šnitri moji prolazimo jednostavno. Znači, znači kako ću ih strajhardat? Neću uopće si brinuti, gledajte ovo kako kad se ide. Znači, ajmo, djeca moja. E, pa ide kad se sa vama, razumijete me. Ček, nemoj da brinete, nemojte se kurat, znači... Džaba je sve. Džaba je. Dobre. De, ustani meče dedan. Dobre, ustaje. I bolje mu je. Op. Op. Ma vidi, oni se razbacali se. Jo, vidi. Vidi ovaj. Op. Dobre. Skoro smo pali. Idi nam, dobro. Idemo dalje. Ej. Ček. Op. Dobre. Joj, mene moja, majko moja. Ček, ovdje moramo stati. Op. Dobre. E sad, ovdje će biti jako zanimljivo, nadam se da ćemo uspjeti uopće proći. Nisam uspio. Ovu ne mogu na ovoj mapi proći, ali probat ćemo s ove strane. Ja mislim da se desne trebamo, mislim da su okrenuli. Zato je problem. Daj bura, šta je ovo? Ne. Ja moram ići okolo, 28 ljudi samo može proći. A ja ne znam, ja ću nešto da potrgam. Znači, gdje? Idemo mi ovim dužim putem. Dobro, 14 ih je već prošlo, ja ne vjerujem, dao bog da si popadali, ne pa nemojte mene bacat, dobro, koliko,
Koliko? Nekad se! Nije mi dobro. Znači nismo imali sreće, ali dobili smo neke gačice, šta je ovo, čovječe, neke... nekog zombija, bjež. Haj, jajajajaj. Nije bitno. Idemo! E, ovo ću proć, znači, e, ovo ću proć 100%. Ma ovo ću proć 100%, ovo prolazim 100%. 100%, evo, dobra, ovo smo prošli. Evo nam ovo. A buras, znači, gledaj, on mene tr... znači, oni budale, glupa... znači, baš su glupani. Glupani, baš su mutavi. Hehehe, evo me. Dobre. Čuću, kako je ovo složeno, ako da se sam... uu, to, prošao sam ovo. Ako sam ja ovo sad prošao... ovo, easy peasy dalje. Ovo je easy peasy, znači ovo je baš easy peasy. E, pa ne u ruku. Marko, ne u ruku. Ne. Dobro. Juhu, ide lanče. Juhu, ja sam već prvima. Evo me, u sredini. Dobre. Uhuj. Aj, jeste menčati. Ja sam prošao, a vi niste. Tralala. Pa ta ćete na kacija. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta ste se stisali? Mora sam proći. Ne bi prošao. Znači, prošao po prvi put, ne znam koji put već mapu. Znači, lagana priča, nije ništa teška ta mapa. Nego, znate šta, problem je što su ljudi toliko se počeli gurat. Toliko tryhardaju, uništili su igricu. Sram ih može biti. Svako ko tryharda, ko ima brda vinova, hvala što si uništio igricu. Jo, vidi Val guys, ovo je isto brutalno, ali ovo je tak teško, ovdje se toliko iznerviram, jer nitko od njih neće gurat ove objektive, neko ja sam mora bit... on će vuć, Dobre, kace, dobre. Dobro, op. Ne. A buras, znači, a jo, evo, oni meni uzmu. O, legendo. Dobro, čekaj. A gle budalu, onak, de, pusti me. Da prođemo zajedno. Gle buras, pa to se može skočiti bez ičega. Kaj radim? Vidi ovo. Ma, šta radite, medžet jedni? E, ovdje ćemo mi. Ovaj, guraju. Čekaj. Ma nemoj me, gledaj budalo jedna, čekaj! Ma, čekaj. Ma, nemoj to radit, čekaj mene. Ma, čekaj kaca. Dobro. Uop. Evo me gore. Evo me gore. Ne. Ne. Čekaj. Gdje, traži, našli su put tamo. Čekaj. Dobro, idemo gore. Dobro, čekaj. Dobro, imamo šansu. To, idemo. Prvi put sam prošao ovu mapu, ovo je toliko teško, ja vam ne mogu opisati koliko ovo je zapravo teško. Jao, znam šta će biti. Biće Hoopsy Daisy. Krugovi, one što moramo 6 krugova sakupiti. 100% će to biti. Ne laži. Tip to. Ajoj, bože. Ajmo, sad, idemo. Idemo po tu pobjedu. Znači, idemo. Šta je ovo? Prvi put vidimo ovaj tip, to prvi put ga igramo od update-a. Kako su ovo krugovi? Ne kužim. Dobro. Šta? Dobro, čekaj, dobro. Dobro, ček, šta sad? Dobro, on je našao neki put, au. Dobro, čekaj, on se ide... Dobro, držimo se, dečki. Onda je tu prolaz. Tu je prolaz.
To idemo, prolazi kaci, kako smo ovo riješili, lagana priča, idemo, like to je video, razumijete, mi idemo sad po pobjedu. Znači, vi lajkate, ja ću 100% pobjed. Ajoj, vidi ovo. Kak si svi poispadali. Juš, to volim ovako. Ide heksagon, 100%. A heksagon je toliko težak, ne mogu opisati koliko je težak, sad ćemo vidit. Ajmo da vidimo heksagon, heksagon. Da vidimo. Fall Mountain. Tu nikad nisam osvojio pobjedu. Nema veze. Bitno je sudjelovati, jel tako, tako je. Aj, molim te, Bože, daj mi tu pobjedu. Daj mi tu pobjedu. Dobro. Idemo. Bože, Bože, sad će okrenut. Dobro, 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 dobro. Nije ništa, nije ništa strašno. Dobro da nas lopta nije ona lupila. Dobro. A, daj, šta je ovo? Dobro, dobro, dobro. Ne, molim te Bože da ga lupi nešto. Dobro, ulupilo ovoga. Idemo mi ovdje. Dobro, lupilo ga opet. Ne! Ne! To! Šta? Šta je ovo bilo? Ma ljudi, haker! Uzem mi krunu, haker! Neće igrat, šta je ovo? Moraš pa ja sam bio na kruni! Molit ću Teddy-a da vrati editu nazad i da vam dokaže da je to haker bio! Haker bio! Jesi vidio? Haker, 100% haker! Razumiješ? Šta da radim? Neću igrati. Neću igrati. Ako želite još like to je video, nek ima njeno 8887 lajkova i snimit ću novu epizodu Fall Guysa. Ako želite, logično, lajkajte onda. Razumiješ? Lajkaj. Trebam ponovit? Lajkaj. Uglavnom štitri moji, to je bilo to od samog videa. Ja se nadam da ste uživali. Jer meni ni u jednom trenutku nije bilo interesantno kad sam skužio da mi je haker ili ne znam ko uzo krunu. Frajer mi je uzo ispred nosa. Ja sam skočio prvi. Ja sam bio na njoj. Ja sam bio na toj kruni. Uglavnom, to bi bilo to. Mi se vidimo u sljedećem od tada. Znate i sami. Veliki, veliki pozdrav. We'll be right back.